Ćao svima, moj ime je Sloba i ovo je jedan od prvih tutoriala Kontakta 5 na srpskom. Ja ne kažem da ih nema još negde, verovatno ih ima, ja ih nisam mogu naći. Ali recimo ovako, ovo je jedan od prvih opširnih tutoriala o Kontaktu 5 na srpskom. Kontakt 5, za one koje ne znaju, Kontakt 5 to je jedan, kako reći, to je jedan player vaših samplova u jedno. Znači, sve vaši samplovi u kontaktu, vizualno, grafički, znači funkcionalno sve urađeno na jednom mestu. Eto, to je kontakt. Najprostije moguće rečeno. Šta ćemo mi danas raditi? Danas ćemo proći kontakt, ali ne na taj način da ću vam ja objašnjavati ovo file, ovo, ono, šta već, ne. Nego ćemo uzeti da radimo u kontaktu i usput dok budem radio pokazivat ću vam neke stvari osnove, tako da verujem da ćete tako pre naučiti i shvatiti neke stvari koje im zaista trebaju, a ne neke tamo koje možda nikad više nećete ni koristiti. Ovako, danas u ovom tutorialu ja ću samplovati živi instrument a u sledećem ću verovatno samplovati klavijaturu, to jest pokazat ću vam kako da prebacite samplove iz klavijaturu u kontakt da budu funkcionalni i skroz ono kao što je u klavijaturi. Za sada samplovanje živog instrumenta. Što tiče samplovanja, možete samplovati bilo šta. Znači, bubanj, perkusije, flaute, frule, violine, znači bilo šta posle ovoga kad vam ja pokažem. Ja ću za danas, to je uzeo sam i onda ću samplovati harmoniku. Znači, harmonika, to je to, najprostije, znači samplovat ću dirke, registre, meh, basove, suve dirke i sve što ide uz to. Ovako, evo ja sam napravio jedan neki kao mali demo da vidite otprilike, ja sam to već uradio, da vidite kako je to ispalo. A sada ćemo posle toga mi sve to uraditi. Idemo. Otprilike to tako zvuči. Okej. Pa, to bi trebalo da ispadne nešto tako, otprilike. Ovako, počnemo iz početka, kao što sam počeo ja. Znači, kontakt 5, glavni prozor, dupli klikom stvaramo novi prozor i novu mogućnost za novi instrument. Znači, dupli klik, otvara se prazan prozor po defaultu, ključić i to je to. Sad šta nas čeka? Ovdje ima dosta stvari. Pogotovo, znači svaka je priča za sebe. Group editor, mapping editor, wave editor, scripting editor, da ne pričam, znači house. Group editor, ajde samo na brzaka, znači nešto osnovno. Group editor, ovdje imamo stvaramo grupe. Mada po meni ne bi trebalo prvo group editor da ide, trebalo bi da krene mapping editor. Ovdje priča počinje. Znači ovdje postavljamo naš prvi sample, ovdje ga učitavamo, ovdje ubacujemo i onda postavljamo po širini idemo za key range, visina ide velocity, odnosno volumen i tako postavljamo naš prvi sample. Odatle prelazimo u wave editor gdje mi sečemo taj naš sample, kratimo ga, postavljamo sampling loop, znači šta već. I kad sve to završimo, mapujemo, onda smo u group editor. Znači što više imamo tih grupa, to je layera, imamo mogućnost da možemo da napravimo neku razliku, da ne bude monotono, znači jedna grupa da bude panorama, ne znam, 50, u sledećoj grupi da panorama 30, volume, tuning i svašta nešto u različitoj grupa. Ako imamo sve u jednoj, to baš i nije toliko moguće, nije lako. Ovako.
onda sve to kada se završi, scripting editor, edit i onda tralalala, kucanje skripte, to su noći nespavanja. Kako bismo poboljšali naš interfejs, a pre svega i funkcionalnost što se tiče knova, slajdera, ekvalizacije i svega toga. I kad se sve to završi, onda instrument, ubacivanje interfejsa, logo, to je ikonica i save. Ne može odavde, nije važno save i onda je instrument tek gotov. Evo, da ne dužimo više, znači, mapping editor tu počinje. Nađite vaš sample u wave formatu, prevučete ga, pustite ga i to je to. Znači, harmonika, ja sam snimio 2 harmonike, ovdje će nam smetati sigurno, samo da pomerimo, ovdje negdje, i onako se to posle briše, nije ni važno. Nasnimio sam 2 harmonike, to jest jednu harmoniku, jednu sam svirao jače, jednu tiše, čućete šta sam svirao. Znači svirao sam hromatski skalu, ne vodeći računa, znači samo sam vozio, bez prekida, bez ičega, najlakše i najbrže. Isto to samo što je tiče. Ovdje se sad vjerojatno još ne čuje dok mi ne postavimo sve to, to je to. Evo imamo već prva 2 tona, ali to nije dovoljno i to je sve spakovano na jednom mjestu, a mi to ne želimo da imamo sve razvučeno. Što se tiče harmonike, vi stvarno ne morate da se mučite, da stvarno nema potrebe, jer ima bezbroj samplova harmonika, već je to neko uradio pre mene i pre vas, tako da stvarno nema potrebe za time. Ako želite nešto drugo, možete. U svakom slučaju, ovo je više tutorial kako bismo mi prošli neke osnovne stvari, kako biste vi ukapirali više nego samplovanje harmonike i svega toga. Harmonika, tako da ja ću ovu, na primjer, samplovati do 100 i ovo od 100 na najviše, zašto je kao jače nas snima. Što se tiče harmonike, verovatno ima neke veze, nisam siguran, verovatno i ne, nije ni važno, bolje kad imam više ovih layera za velocity, ali važno što se tiče gitare, na primjer, ili tako nekih specifičnih instrumenta. Kada okinemo trzalicu o žicu jače i slabije, znači nisu isti tonovi, nisu isti efekti, tako da u svakom slučaju treba praviti što više ovih layera. Rekao sam što se tiče harmonike, vjerojatno nema, ali ja ću vam pokazati da kako biste vi shvatili poentu o čemu se radi sve to. Znači krenemo. Znači ovo tiše, jače, idemo ovo. Znači samo vam treba kontakt, ništa više, nikakav neki wave editor i takvih gluposti, znači ništa, imamo sve ovdje. Dupli klik, evo ga. Loop nam ne treba za sada, evo to je to. Vidite, to je taj naš sample što sam ja nasnimio. Šta možemo da uradimo? To je šta moramo da uradimo. Evo samo trenutak. Ovdje. Evo ga. Idemo na grid. Fix. Što se tiče fix, da sam ja svirao kojim slučajem tačno po metromonu, kao što nisam svirao, verovatno bio znači, lak posao, podesimo barove i isečemo i gotovo. Međutim, nisam, tako da od fix ništa. Idemo na grid, to jest na auto. Šta se dešava? Ovdje imamo i slider koji vučemo gore dole, znači u zavisnosti od neke frekvencije ili tako nešto, koja ova plava ovdje linija, vidite kako ja pomeram, on se pomera i kupi frekvenciju, neku razliku, rezonuje nešto i pogledajte. Kako dođe, on već sam prepoznaje i postavlja prve tonove, gdje sam ja pravio razliku u mehu ili kad počinje novi ton. Problem je što je ovaj sample koji sam ja radio veoma loše, samplovao sam na brzaka, znači u svrhu tutoriala. Kad vi to radite, trudite se što bolje raditi jer ćete posle što manje gubiti vremena što se tiče toga. Znači ovdje već previše, to je to. Evo već, ali čekaj da probam. To je već mnogo, evo ovako je već nešto kao ok.
ali dobro, u svakom slučaju on ne može da uradi sve za nas, tako da mi moramo nešto početi. Znači desnim klikom sklanjamo i desnim klikom isto i postavljamo ovaj marker, recimo. Ovdje već počinje, on je pogodio, bravo. Gde je omašio? Evo ovdje. Sad stvarno morate da provedete dosta vremena, evo sad je lup, ovdje sam omašio, ali nije ni pointa. Evo. I sve tako, da sad ne gubimo na tome, to je to. Sljedeće što radimo, idemo slice, bug, znači užasan. Ne znam zašto, ali nikako još da reši ovaj problem iz kontakta sa ovim. Da nije još negdje nešto nije. Ok, slice, znači ovo ćete vi već kad budete radili. Znači, slično sample, slice, drag to MIDI host, klik, to je to, gotovo. I evo ga. Evo su naši tonovi, prvi, da, se briše. Hop, tako. To je negdje C2, 3 nije ni važno, nekakav na sredini dvojka za sad. Znači, aha, evo, pa to je ono što sam ja rekao, morate da vodite računa, ovdje sam malo ujeo od prošlog tona, tako je to ostalo. Znači, rekli smo da će ovo da bude tiše, znači, recimo do 100, eto ga, postavilo. Idemo onda u group editor, da se to ne bi create new group, dupli klik, znači od 1 do 100. Onda idemo ovdje, move to existing group, znači u grupu koja već postoji, ovo što smo napravili, 1 do 100, to je pomereno, idemo list vijet, evo ga, ovo su naši samplovi, znači prebačeni su u toj grupi, to je tu, super. Idemo dalje. Znači rekli smo da je ovo već, sad je ovo jače onaj što smo rekli kao glasiti. Idemo dupli klik i opet sve isto, znači loops za sada ne treba, stvarno poslije moram da se vratim da vam objasnim nešto oko tog loopa. Auto uključimo, možda je zapamtilo nešto, da vidimo, ipak nije, zašto je kao tiše, pa se razlikuje, prilike to. Neću. Tako. Tu. To je to. Uglavnom ste shvatili point u čemu se radi. Slice to MIDI host, drag. I to je to. Gotovo što se tiče tog kao tišeg dela. Da vidimo, evo to je to. Ovo brišemo prvo. Selektujemo. Prevučemo ovdje. I ovo smo rekli da je od 100, ovdje kucam 100 do 127. I to je to. Odmah da se to ne bi posle zatrpavalo i da ne bismo zaboravili, odmah beležimo i pišemo, znači od 100 do 127. Onda se vraćamo ovamo, opet ista priča, sve isto. Move to existing group, 127, evo, prazno. Da proverimo, 127, to je to. Ovdje imamo višak, to je zato što smo neprecizno radili šta je već. Ovo sve ostalo nepotrebno brišemo. To su te dve naše grupe i to je to. Evo, sad ćemo da probamo da vidimo da li smo ok uradili. Sad ćemo da vidimo. Ok,
Ok, to je to. Otprilike da radi. Možda ne najbolje da se čuje i šta već, ali ok, to je to. Šta sam želeo da vam pokažem? Slušajte ovo. Znači, dok je trajao to, kad smo ga isekli, to je to. Slušaj, nam treba duži ton ili nešto više, i nećemo da imamo, znači samo... onda se vraćamo na Wave Editor, zašto sam rekao malo prije da moramo da se vratimo. Ovdje sam malo još u haosu do noge, evo da imamo. Šta mi moramo da napravimo, znači u ovom delu, znači dotle nam traje taj naš ton. Moramo da napravimo loop, znači kojim će putanjom ići, ovo je kad držimo, ali mi želimo da još traje, znači da napravimo neki loop. Znači što sam nakjecao ovaj prvi loop i da napravimo gdje će se ton vrteti. Znači, ja sad možda nisam najpreciznije to rekao, izrazio se, ali šta želim da kažem. Kad mi idemo na loop, evo ga, mada se čuje da to ima neke problema, ali otprilike neprecizno je ispalo i dobro, kako ume da ispadne. To je to, taj loop ostavljamo ovdje, vraćamo se, evo ga. To sad traje, koliko god mi želimo. I sve to tako za svaki ton, za svaki ton. Da, puno posla, ali na kraju ako se uradi kako treba, znači vredi i tekako to vredi. Znači. Sad, da ne bi, pošto ja nisam sve registre i sve to uradio, ja ću sada učitati, znači ovo ću da izbrišem. Znači zamislite da smo sve to, da. Mislim da ne može da se izbriše, da probam. Ne može. Ja ću učitati neke grupe koje već imam, koje su koliko toliko sređene, recimo učitat ću njega. Učitat ću klarinet i učitat ću nemam pojma, znači nije ni važno, ja se dvoumim kao da je to nešto važno, sad ovo možemo da izbrišemo. Da, ok, to je to, sad imam, zamisli da ovdje ima sve registre da sam uradio sve to, znači vidite kako šta stiskam, ali svi rade zajedno, a mi to ne želimo. Želimo da napravimo ovdje male registre kao što sam ja napravio i da može da radi ok kako treba. Ok, idemo dalje. Sada želimo da napravimo registre. Idemo prvo, sklonimo edit all groups, znači idemo u grupu, to je ono što sam ja pričao, to je važno da imamo što više različitih grupa, a ne da bude sve u jednom. Znači to, obično sakriveno i na start options, ne, always start on key, znači ta nam opcija treba, znači da počne na određenu dirku. Od cenula do cenula već se postavila prva dirka. Idemo sljedeću grupu, sljedeći registar, isto start on key, ali ne želimo, već je otprilike ostao moj preset od pre, jeste. U slučaju da nije, obično pakuje na C0, C0, sve pakuje. Prosto, nađite gdje želite na koju dirku, evo ga, i to je to. Sad da probam. Evo ga, sam basam. I to je to. Ajde, zbog efekta da probamo da učitamo registre. Tu su negdje bili, evo su registri. To. Samo da vidim gdje je to. Cenilo da povučemo ovdje, spustimo. Stavimo to. I evo ga. Ajde.
to je to. Znači, uopšte ništa nije teško. To je to što se tiče tih start on key, to jest registra koji su dosta važni, a većinom ako koristite ovaj kontakt, vidjet ćete ih svugde. I oni obično služe da promene u slučaju znači da se radi o stringsima, znači na prvi pizzicato, drugi tremolo, treći šta već, znači nije važno, ja sam uradio all in one braseve, tako da u prvom imamo normalni bras, u drugom imamo onaj izduženi crescendo, onda decrescendo, pizzicato i tako to. Dosta pomaže jer vi kada pravite, idete u piano rollu gde već zadadite, kada radite, samo beležite, znači sledeći, onda odmah kreće, nema potrebe da učitavate po 15 instrumenta i mnogo lakši, dosta olakšava posle što se tiče toga. Ništa onda ovde, što se tiče grupa, još može da učitate dugmiće. I da ispakujete ovde, znači nije ni važno što se tiče toga i velocity-a, on će sam da prepozna i imate i dugmiće i šta već radite. Toliko što se tiče group editora, mapping editora i wave editora za sada. To nam je potrebno. Sada idemo da ovako, ovdje ćemo da pišemo prva harmonika, options, save as, new default instrument, prva harmonika, save. Izaberete da li hoćete samo pitch, sample pitch, izaberete gde želite smestite samplove ili kao monolitni file. Može kao monolith jer sad stvarno nema potrebe, a inače ako je veliki instrument, ako se radi o velikom fajlu, zbog bržeg učitavanja samplova i svega toga, ja uvijek predlažem da ide pitch plus sample. Da, tako čuvate. To je to, sačuvate i to je to. Tu je gotovo. Ali ovde nije kraj. Ovako malo glupo i ružno izgleda. Mi ovde nemamo HAL, znači ekvalizacija je nula, interfejs da ne pričamo i sve to. To može dosta da bude lakše, mnošto zanimljivije, lepše da izgleda, a da ne bude puno posla. Znači, ide ovako, scripting editor. Tako, edit, to je to. To su burne noći. Ovde kucamo, zadajemo neke funkcije, stvari šta je to? To je jedna vrsta programskog jezika koje mi zadajemo neke informacije preko kojih će on stvoriti određene funkcije koje će nama koristiti kasnije za interfejs ili šta već. Znači, teško je sad da vam objasnim, shvatit ćete ako kroz rad dok vam budem pokazivao. Znači, možete kucati, a i ne morate, imate ovde dosta factory, nazovi style-a, evo, ne znam, efekata, harmonizera, transformant, tuning i šta već, evo tipa, ajde, ovo za... Da, to je to. Ali to je bez veze, tako da to nećemo, stvorit ćemo mi nešto naše. Ovoj harmonici definitivno hvali malo sobe, to je hala, reverba, tako da ćemo mi to uraditi sada. Znači svaka skripta počinje sa on init i završava se sa end on. Apply, to je to. Sad između, to je fora. Šta ide? A ide dosta. Čuli ste da moja tastatura dosta se čuje i lupa, znači to mene samog iritira, a mogu da zamislim vas, tako da ću se ja truditi da što manje lupam i kucam po tastaturi, a više da pastujem i da kopiram, a objašnjavat ću vam usput. Znači, on init end on, znači počinje. Stavit ćemo prvo make preview, ovako. To znači da
da želimo da ovo što se sad bude radilo ovde, što budemo mi skriptovali, da se to vidi ovamo na interfejsu. Bez toga možemo da uradimo, ali to se neće tamo vidjeti. To za neke stvari i ok, za neke i nije. Ovako, onda postavljamo koliko želimo veličinu našeg prozora. Pa stavljam, znači, set donja crta uvid, hell, donja crta pixel 290. Apply, to je to. Evo, već se pojavilo. Pogledajte. Ja sam stavio 290, nije ni važno, vi možete da postavite koliko god želite, znači nije važno pikselima. To je to što se tiče toga. Svaki put kada nešto otkucamo, odradimo, idemo na apply i to se, ako je skroz ok, to će da vidite. Znači, hvali zagrada, znači neće da radi. Svaka crta, svaki zarez, veliko malo solo, znači skoro sve je bitno, znači ovdje sve se gleda i sve ima svoju funkciju, zato je dosta važno da kucate kako treba. Idemo da stvorimo naš prvi label. Znači declare, znači time objavljujemo, znači da želimo da nešto postavimo, donja crta, sad da vam ja sve to ne čitam, nije važno, jedan apply, evo ga, P se pojavilo, nije važno, za sad to. Želimo da pomerimo, znači nećemo tu, ajde recimo neka bude na sredini, idemo move control, samo trenutak, move control, ovo što ja pomeram, samo da se ne bi zbunjivali vi, znači to stvarno nema veze, to možete što se tiče ispred toga ispred da odvajate, to nema stvarno veze, jer to više zbog preglednosti da bude, zato i odvaja. Znači dalje, move control, donja crta, S, pa naš taj label, to nazovite P, 3,1, apply. On se pomeri ovdje, sad ću vam to objasniti malo bolje šta znači i kako se to radi, šta u stvari želim da uradim. Ovako. Vidite. Ako radimo u grid mod, ja mislim da sad ovo što mi radimo da nije grid mod, nego je pixel mod, jer smo napravili pix. Nije važno. U slučaju da budete radili u grid modu, objašnjat ću vam sljedeći put šta znači to. Ovo su vam neke koji idu, pogledajte, 1.1, 1.1, 2.1, 3.1 i sve tako, znači cela mreža ovih grid modova o čemu se radi. Ali nije važno, idemo nešto drugo. Ovo. To je ovo što sam ja zadao, move donja crta control, 1.1, znači naš label se stvorio ovdje, ili tako? Znači, onda sam ja ukucao da se pomeri, znači kec, znači da se pomeri horizontalno i sljedeći, znači broj ide vertikalno. Znači to sam ja uradio, to kada kucamo i onda se to pomera levo ili desno. Evo, to se i desilo. Evo, to je bilo na kec, evo, 3, otišao je horizontalno za 3 polja, ali je ostalo vertikalno na prvom polju, što ja i želim. Ovo P nećemo da se tako zove, tako da nam ne treba. Sad ćemo da setujemo tekst, da se to ne zove tako. Znači, setujemo tekst. Set tekst, donja crta, opet ovo P, znači da se odnosi na to. I pod znacima navoda kucamo šta želimo, kako želimo da se zove. Apply, evo ga, reverb, on, off, to i želimo. Znači, ne je bitno, sad ćemo staviti ovdje naš čuveni hal, apply, hal, on, off, tako da. Eto, malo da bude kao na sredini. Dalje šta nam treba? Treba nam dugme na koje hoćemo da uključimo i da isključimo hal taj. Znači opet declare your button, znači sad više nije label, ovo je bio label, znači tu možete da upišete vi šta god želite, to vam je kao neka naznaka. Ja se izvinjavam, ovo je button, znači sad deklarišemo button, znači button, apply, evo ga, to je to, real button.
želimo isto da ga pomerimo, znači nećemo da stoji tu, želimo da stoji baš ispod ovog labela. Znači idemo move control, review button, znači da pomerimo ovo dugme znači na treće polje, ali u drugo horizontalno. Apply, i evo, to je to. To nam treba za sada. Idemo dalje. Aha, mogli bismo možda ovako da promijenimo tekst, ali ćemo da promijenimo drugačije. Znači set teksta, ali za off. Apply. Sad je off, normalno. Sad je, dalje nemamo on uključeno, ali daljim skriptovanjem ćemo da postavimo i on. Idemo dalje. Idemo da deklarišemo knop. Otkucimo, sad ćemo celo da pastujemo. Evo ga. Pojavilo se. Znači, deklarisali smo knop. Znači, to je ovaj kružić što se okreće kao kec i da ima od 0 do 1000. Znači, da mu bude, pogledajte, to je milion je ovo ipak. Nije 1000 i stavili smo tekst da se zove size, veličina, halo. I to je to što se tiče toga najosnovnije. Sad, mi smo napravili samo interfejs, znači to može da okrećemo mi do sutra, da uključujemo i da isključujemo, ali to sada ne radi. Da bi to radilo, mi moramo da postavimo, da povežemo sve to. And apply. Evo sad ćete da vidite o čemu se radi, na šta mislim. Pošto je ovdje bilo end, znači opet moramo da počnemo skriptu, to jest među skriptu, underneath, control, aha, nemamo end on. Apply. Sad. Copy. Paste. Evo kako kažem. Set Angel pair. Angel pair rev size 1. To je on ovo dugme. I sad ovi brojevi. Samo da plovimo. Sad, moramo prvo mi da postavimo, znači, ovdje. Znači, od ovim rekovima što ih imamo. Ovo je definitivno ne, znači ova dva reka što imamo, znači i insert effects i send effects. Evo sad ću vam reći da znate kako možete to da znate koji ćete gdje da postavite. Ovako. To su vam ova dva. Znači imamo dva reka. Ovaj rek je označen sa nulom. Znači ovom u skriptu editoru se označava kao nula, a ovaj drugi se označava kao -1. A ovo su nam slotovi, znači počinje od 0, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i šta već, ne može 9 do 6. Znači kad idemo ovo što sam rekao, znači set angel pair, pa onaj brojevi. Sad, ako želimo da postavimo hal ovdje, znači ne bi moglo da počne sa 0, nego mora sa -1, nego sa 0. Ali ako želimo da postavimo hal ovdje u prvi slot, znači počinje sa -1, što ćemo mi uraditi kao send effects. Postavit ćemo u -1. Onda idemo u zarez, sljedeći broj 0. Tu su vam ovi slotovi koji postavljamo u slučaju da ovdje smo pre toga uradili kompresor i šta je već, mada kompresor je na kraju nebitno, ne bi moglo da bude 0. Ako stavimo ovdje u slot 3, znači ovdje bi moralo da bude 3. Nadam se da me kapirate šta želim da kažem. I onda zarez 1. Iskreno, ja nemam pojma što znači 1, nikad ga nisam ni koristio, verovatno ima neku svrhu, ja nemam pojma sad koju, tako da kucite 1, neka 1 ostane. Tako da, to je to, znači -1 je za donji rek, 0 je za slot, znači možda bilo koji, i kec samo po sebi se ostavlja. To je to. Pogledajte još malo. Znate na što sad mislim. Ok, vratimo se mi na naš skript. Da, pre toga znači ćemo da ubacimo hal.
reverb. Evo ga, ubačen. Sad se vraćamo ovde. To je ono što sam vam rekao. Znači, postavili smo hal, znači na -1 reku, u 0 slotu i 1 ostaje samo po defaultu. Idemo dalje. Sada ovo što radimo, što skriptom, što kucamo, to je sve povezivanje ovog glavnog knoba sa ovim dole halom iz reka. Znači, opet sed u kleb knob, label, znači jedan get anger, bear, i onda se sve ponavlja, apply i to je to. Znači, sada ćemo da vidimo da li to radi. Trebalo bi. Malo pre su bili milioni, videli ste koji brojevi, i sada su. Da. Dobro, to je zato što znači, još nismo završili naš scripting. Idemo dalje. Sad ćemo ovo sve da iskopiramo i ovo će da objasnimo što znači. Apply. Samo da... sad počinje gužva. Nisam vodio baš računa, znači ovdje smo postavili da se Mac Preview, da se vidi koliko, znači ovdje smo deklarisali knobove naše, za size, za ovo, i tu smo završili skriptu. Ovo treba uvek da se radi zbog lakšeg, znači nazvat ćemo ovo povezivanje. Zbog lakše preglednosti, da bismo znali dok smo stigli šta želimo da uradimo. Znači povezivanje ovog glavnog knoba. Znači stigli smo do ovde je end on, opet smo počeli ovo što sam posle nje iskopirao. Opet smo počeli, znači control, reverb button, sad kažemo ako je, njemu kažemo da bi on znao, ako je reverb button na 1, znači uključeno, postavi tekst da je on. I onda postavi taj anger bypass on, znači isključi ga dole za ovaj rek -1 u slotu 0. Else, znači inače, ako je obrnuto, znači ovdje sad opet ne deklarišemo, jer ako je 1, ne može sledeći da bude 2, nego odmah može po defaultu da bude 0. Znači, ako nije 1, onda je 0, postavi bypass za reverb, stavi tekst off, if and on. Apply. Evo ga, on, off. Samo što ovdje nešto nije kako treba. To je zato što sam ja verovatno pogrešio. Ne verovatno, nego sigurno. Ja se sad izvinjavam na ovom, malo sam si ja zapleo u sve ovo. Mislim da sam pogrešio skroz rek. Samo trenutak. Sad radim. Ja vam objašnjavam jedno, a radim drugo, znači, evo ga, on na 100. Znači radi, to je ovaj size, znači njega smo i želi da uzmemo, znači size za hal. Vratimo na 0, on je 0. Ako ga opet vratimo, znači 49, on je 49. Sad ovo, ako idemo na off, da ugasimo, mi smo automatski mu rekli i on je bypassovao. Off. I mi sad to imamo tu. Nadam se da ste me shvatili koliko toliko, ja se stvarno izvinjavam zbog svega, a trudit ću se da u sledećim tutorialima prođem pre ovoga, jer stvarno davno nisam kucao, pa sam nešto i izgubio i zaboravio.
Što ću ja sljedeće uraditi? Ja ću deklarisati još neke knobove. Ne znam, možda, nemam pojma, damping, može, damping. I on dođe kao gain, znači vet, koliko želimo da pojačamo i da isključimo. Neću vam se to objašnjavati, znači sve se isto radi, znači isto idemo, deklarišemo knob, postavljamo sve to, ja ću samo to da kopiram. Paste. Negdje sam pogrešio, samo to. Sad ćemo da vidimo gdje je problem, a mislim da znam gdje je problem. Sad sam stavio jedno ispod drugog. Što nisam trebao. Pa sad ćemo ovako. Ovo ćemo da kaltujemo. Znači gdje su gdje deklarišemo, znači tu moramo da stavimo, znači ne možemo da lupamo i da stavljamo svugdje red. Sada već smo izgubili red, nije važno. Evo, deklarišali smo što sam vam rekao, znači dumping i gain. Sad moramo da u donjem delu, gdje smo stavili za povezivanje, da tu stavimo i da kucamo za povezivanje. Znači, evo povezivanje. Samo ćemo ovdje da stavimo na početku. Evo, tu. Play. Da imamo da radi, sve najjače. Uključeno. Evo, size, dumping i evo skroz do kraja. Idemo na 0, 0, 0. Off. 0 i bypass je. Znači radi. Da vidimo. To je to, to je naš HAL. Znači njega sad trebamo da podesimo. Dosta size, dumping, to je već na vama koliko ćete šta da podešavate. To je to, otprilike ste me shvatili. Sada možemo da kucamo stvarno sve i svašta i za delay i za sve red. Znači uglavnom nadam se da ste shvatili pointu kako i šta. Što se tiče ovog skripta, on će biti u linku ispod ovog videa. Tako da ne morate da se mučite da gledate šta sam ja kucao i šta i kako. Možda bi bilo bolje po vas i lakše biste pre naučili, ali ako vam ne treba, stvarno ne morate da se mučite kao što se mučim ja. Samo iskopirajte, pestujte i imat ćete ovo što imam ja. Shvatili ste što se tiče move control, znači da je move control, znači nađite size i pomerite ga levo desno i sve ostalo što vam treba ako vam ne odgovara da bude posredi, ne znam, zbog interfejsa, zbog svega. Dalje što nam treba ovdje je interfejs. Znači treba nam nešto lepo, ne ovako. Tako da sada prelazimo u Photoshop. I ok, to je to. Sada smo u Photoshopu. Ovaj prozor što nam se ovdje pojavio, to je onaj prozor što smo mi setovali, ako se sećate, ovamo kao Pixel 219, čini mi se, ili tako to. Ovdje što još imamo, znači, to je, mislim, mask, da, kao tipa, kako to kažem, kao neki granični da bi znali dokle treba njega kasnije naravno izbaciti. I evo, inače sve ovo i ceo paket koji vam koristi u upravljanju i sve na tome možete skinuti sa grupe na Facebooku. Sada možda ne, ali kasnije ću izbaciti užas. U datoteke i ovdje će se verovatno naći paketi, šta već vam bude potrebno za to. Sada šta nam treba, znači harmoniku pravimo. Idemo da nađemo harmoniku. Ko ne zna da koristi Photoshop, može koristiti Paint. Ja mislim da ću u sljedećem tutorialu objasniti u Paintu upravljanje, ali uopšte nije teško, ja ću vam sve pokazati i za nešto najosnovnije možete, tipa za ovo možete znači koristiti Photoshop, znači nema izgovora da ne možete da radite u njemu, stvarno prosto sami ćete vidjeti. Recimo ovo harmoniku, vam mi se sviđa na prvi pogled, Save in Jazz, već sam ja bio skinuo pre, ok,
Samo ću nešto da isključim. Ok. Sada ćemo učitati harmoniku, samo da je D. To meni je haos. Evo je. Samo ćemo je spustiti. To je to. Enter, to je to. Postavimo ovaj graničnik. I harmonika je tu. Mada, vidite, nije skroz ok. Znači šta ćemo uraditi sljedeće? Znači transformovat ćemo, CTRL T, znači idemo na harmoniku. Ajde ovdje prvo da zapišemo da je to harmonika, da bi znali. Dobro, znači CTRL T, kao što sam rekao, selektujemo harmonika i kada se pojavi, vidite sad je non stop, kad se pojavi strelica, idete prvo Shift i onda držite. I dok držite, povlačite gore dole, tako transformujete, znači, sliku, da ne izgubite njenu širinu i dužinu. Najprostije rečeno, tipa da nema to, pogledajte. Baš bi je zeznuli načisto. Znači, CTRL T, nađemo Shift, držimo na uglu i to je to. I sad vučemo. Otprilike negde ta visina, to je veličina. To je skroz ok. Harmonika, ćemo ovako, ovo centriranje, to sam kao napravio, to malo da zatamni i da suzi ovaj ugao, da ne bude sve, nemam pojma. Nije ni važno, harmonika, to je tu. Onda ćemo, ajde, pošto ovdje po sredini, ako se sećate, stavili smo da će da nam bude HAL i oni dugmići, oni labeli. Da ćemo ovako malo sa strane, to kao iz fazona da ne bi smetalo. Ajde, bit će ovako, onda ćemo da idem harmonika, duplicati layer. Sad imamo harmoniku copy, idemo na ovo i pomerimo skroz ovamo. Negdje da nam se završava ovo, da imamo to. I to je to. Znači ovdje gore ništa ne seče, to sklonimo, možete da uzete, da se potpišete, nije važno. Ovdje ću kao neki moj logo, nešto ja izmišljam, nije ni važno. To je to, ovo smo isključili, ovo smo ostavili, znači idemo na file, save as, Pentagon, i ovdje ima neki haos, za tutorial, save, ok, i idemo u kontakt opet. I to je to, evo nas opet u kontaktu, idemo da sada ubacimo našu sličicu što smo odradili u Photoshopu, znači ključić, insert options, ti dođe ovo, browse, za tutorial, tako smo je sačuvali, ovdje šta još može, a ikonicu sad za harmoniku nema, nisu napravili, stavit ćemo, ne znam, klavijatur, nećemo staviti klavijatur, stavit ćemo kineze, close, i evo to je to, to je ona naša sličica, a sad bi moglo da se isprobao da li radi, ajde sad ćemo da nađemo što da pustimo, prilike ovako nešto. Ovo stvarno radi, ali probamo halo. Radi. Još jednom hvala svima, to je to što se tiče toga. Molim vas još jednom, nemojte mi zameriti na nekim greškama i nekim glupostima koje sam napravio tokom tutoriala. Ja sam se stvarno trudio da vam objasnim i da bude skroz ok, da shvatite vi. Ako vam nešto nije jasno, slobodno pitajte, pišite. Ako želite da odradim još neki tutorial koji vas zanima, napišite to. Grupu na Facebooku već znate. Tu sam za vas i pozdrav još jednom svima. Ćao.